Dragojević je u zadruzi, vanredno stanje nastupilo, Dejan u suzama, David i Biljana emotivno slomljeni, cela porodica Dragojević sada je na okupu u Beloj kući. Goran, Biljana i David Dragojević došli su u posetu Dejanu. Dejan je odmah zagrlio svoju majku i nije mogao da je pusti, a potom su svi seli u dnevnu sobu. Dejanu je na samom početku zasmetalo to što nisu doveli psa Tedija, a Dalila je spavala u sobi. Ne mogu, nemojte ništa da komentarišete napolju, teško mi je, govorio je Dejan kroz suze, a majka ga je sve vreme grlila. Svi brinu za tvoje ponašanje, rekla je Bilja, pa se David nadovezao, čekamo te, svi smo tu, lep si kao anđeo, ja te razumem da ti je teško. Ti misliš da nema ništa, a ne znaš šta sve ima, grešiš. Otrgni se, bit će ti bolje, pozdravili su te svi, čekaju te da se družite. Ja ne mogu, ponavljao je Dejan. Ja te volim, šta god kažeš, idemo na kraj sveta. Nemoj da dozvoliš da ti priđe, nije ona jedina žena na svetu, govorio je David svom bratu. Joj, eksplodirat će mi glava, govorio je Dejan. Ne dozvoli da te neko iskoristi i napoljuti se u život, kaže David. Davide, teško je, ja sam normalan i pametan, sve što se desilo, ona je bila fenomenalna meni, kada vratim prošlost, poremeti me to. Ne želim da ako se njen tata lepo javi i pozdravi, da vi budete loši. Pomirili se, ne pomirili, nemojte ništa komentarisati. Ne mogu da dozvolim da neko nešto o njoj loše kaže, rekao je porodici je Dejan. Kako si bio jak jedno vreme, pričao je otac sinu Dejanu. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.